Tokom vikenda neće raditi punktovi na zatvorenom bazenu i neće biti revakcinacije, dok će se vakcinacija prvom dozom kineske vakcine u fizkulturnoj sali tehničke škole odvijati redovno na osnovu spiskova i prijava na portalu e-uprava. Za sutra je planirana vakcinacija starijih od 65 godina koji su obolili od nekih hroničnih bolesti. U subotu imamo vakcinaciju u tehničkoj školi, odnosno prvu dozu vakcine. U pitanju je Sinopharmova vakcina i to u vremenu od 15 časova do 20 časova. Ono što je novina, što je Ministarstvo zdravlja šalje spiskove opštoj bolnici. Danas je dobila spisak od 100 ljudi koje treba da vakciniše Sinopharmovom vakcinom u periodu od 11 do 13 časova. Za sutra još nemamo podatak da li će opšta bolnica da dobije spiskove za vakcinaciju u tom terminu. Na vakcinaciju građani dolaze u terminu navedenom u SMS poruci koju su dobili preko sistema e-uprave, odnosno e-mailom. Ukoliko zbog izvesnih organizacionih problema bude promjena, obavestiće ih volonteri gradskog call centra. Oni koji nisu došli na vakcinaciju u zakazanom terminu treba ponovo da se prijave, dok za revakcinaciju nije potrebna ponovna prijava. Ima ljudi koji jednostavno ne mogu da dođu na revakcinaciju u zakazanom terminu, bilo je i takvih slučajeva. Ti ljudi mogu naknadno da dođu, ali naravno da izbjegavaju. A što se tiče vakcinacije, ako ne dođu u svom zakazanom terminu, ti naši građani moraju ponovo da se prijave preko e-uprave i ponovo da čekaju SMS poruku, tako da ponovo apelujem na građane da kad dobiju SMS poruku od Kancelarije za e-upravu, upravo u tom zakazanom terminu i što se tiče revakcinacije, vakcinacije dođu. Na punktovima na zatvorenom bazenu i u tehničkoj školi radi 12 medicinskih ekipa. Angažovani su lekari i medicinske sestre Doma zdravlja Pirot i opšte bolnice.